Nisam čuo šta Schmidt govori. Radi se o nelegalnom tipu koji prvo mora da pokaže sertifikat i odluku da je izabran na mesto visokog predstavnika, izjavio je predsednik Srpske Milorad Dodik, komentarišući gostovanje Kristijana Schmidta na RTRS-u i njegovu izjavu da nema ništa protiv Dodika, već protiv njegovih odluka. Dodik kaže da nema potrebe da on zna šta Schmidt govori, niti šta je rekao.